Dobro jutro, vidi mi ga. Dobro jutro. Idemo kao što piše u... školu. U školu. Da. Novi vlog s Raulom kao što piše u opisu teksta. Lagano. Mhm. Znači za Raulo miriši ona cijela kuća. Uglavnom idemo školica, trening i na večer te vita. Ajmo! Sa mnom pa ćete vidjeti kako meni prolazi dan. To lagano, ja mislim, a? Kaj ti misliš? Ne, a? Ajde, baš da vidimo kak danas Raulčeku prolazi dan. Idemo sad u školu, a? Može? Da. Jeste spremni za školu? Ne. Ne? Škola je najjača, imate bar lijepu novu školu. Ajde, moramo stići, za 5 minuta moramo biti. A moramo stići? Da. Znaš da se zvijezde uvijek čekaju, je? Mm-hmm. Kaj ne? Da. Ajde, idemo. Idemo. Mhm.
dobro, da da reći. Da nemamo sutra utakmicu nego u nedelju. U nedelju, zakaj? Pa... mogu odmoriti za meetup. Meetup? E, a ovaj, čekaj, kakav je danas bio trening? Odličan. Odličan, a? Dobili ste bukvicu? A? Jeste, a? Da, da. A trener je trener. A vi klošari. Kam idemo sad? Garden Mall. Okay. Pa ne znam, ti si rekao da trebaš ići. Jo? Da. Po neku čokoladu, je. Da, ja to ne znam. Ne smiješ, a? Kaj si ti, na djeti? Mhm. Da, da. Ne, ja u ova tri dana sam pecio. Samo pecio? Pa nije pecio djeta, je. Pa dobro, ali nije slatko. Da, da. Znači, slatko si izbacio. Dobro. Ajmo Garden Mall. Evo, došli smo u Kaufland, Raul. Kaj si došao kupiti neki autić? Da. Da, daj, uzmi neki dobar autić. I Nikola su isto kupi neki. Ili si došao nekoj curi kupiti neki poklon? Nikola su to malo. Evo nas malo u Kauflandiću. Došli curi kupovat poklon. A? Evo Medeka je kupi. Ajmo. Mora se malo zajedno. Garanja, gdje idemo? Gdje ideš u Mek? Idemo u Mek, ti ideš u Mek? Ne, ja neću jesti. Neću, zašto? Ti si na djeti, onda ću ja. Evo, Lima si je samo uzeo Zero. On je na djeti. I ja sam isto na djeti, evo moj sin. Njegov je prazan, kako vidite. Čekaj, radi ček si na djeti. Neću reći. Evo, samo da znate, Raulček vam je na djeti. Da. Ja sam se najao. I znaš kaj ću ti reći, Raul? Idem i ja s tobom na djeti. Glava mi je narasla. Kaj ti kažeš na to? Probaj. Malo mi je ovaj... Ja se javim od doma. Moraš šiti. Oči ti malo. Joj, šišanje imaš. Jao, da. Biće zabavno. Adio. Pripala mi je čast malada gospodina. Di idemo? Na šišanje. Da, uvijek mama ide. To je nevjerojatno. Moramo biti sređeni sutra. Da. Moramo biti sređeni sutra. Imamo meetup, mora to biti topčaga. Sam pas da znam stat ovdje. Idem ga ostaviti, ali vozim na drugi kraj.
Tu da te ostavim. Ajde, evo, ja otpeljam Melan pa dođem. Može? Ajde, Milan. Stani. Evo, čekaj da te ostavim pred vratima. Evo. Ajde, let. U bledu. Ajde. Bok. Bok. Idem otpeljati telom pa se vraćam po njega, pa vam snimim. Stigla sam, ti pa suši, stigla sam, jesam brza, pol sata mi je trebalo. Kaj opet bas kat? Kako snimaš? Kak snimam? Lijepo. Jel dobro snimam? Ovako, da. Može? Kaj sad radim eyeliner, kak si rekao? Vjeran gospodin bas katu jebate. Kaj nisi nekaj drugo napravio? Neću ti se čuti kako... Oš obrvo rezat? Da. Pa je li baš to dio? Pa je ovak izvaka? Neću. Ti si ko doma? Ti si ko doma? Ajde. Evo. Kaj mu radiš sad to? Line up. Traži ne direkt na bijelo, nego na... Ne da. Neće, voli svoje sjede. Ne, voli nego će rožnje. Misliš? Nije nego si deda. Gdje? Sutra biti zgoda, ne? Kako brijanje obrve, bože drage, ono, kakav hit. Zamisli ti ovo. Ej, zanimljivno izgleda kod da ima klijeca. Aha. Stane u nastavu. I gotov si. Bravo. Divan si. Evo, gotovi smo. Da. Jesi lijepi? Da. Jeste sebi ovako zgodan, dečko? Aj sad da, sam budi iskren. Onak. Prezgodan si, kaj onak. Ti je samo poznanje. Pa ti uvijek kažeš ja sam najljepši. Ovako kaže, di ste pičke, ja sam. Nisam tak nikad rekao. Zajbam se, Raul. Hoću dobiti reakciju. Pa vidi kak mi je lepe, mali. Uglavnom, dobili ste 24 sata s Raulom. Baš mi kaže kak je poludilka. Kad ga snimamo u nekim momentima, ali nema, to je sad to tako mora biti, jel tak, Raul? Uh-huh. Dobro, i sad idemo doma. E, jel te mogu zamolit nešto? Ne znam da li će, znam da si bio u McDonald'su i sve to mene... Ja nisam jeo. Nisi jeo? Radi dijete? Pa. Čestite. Svaka ti čast. Ti si moj uzor, ja ću biti kod ti. Nešto. I one pice u... Ja 4 dana sam jem peciva. Peciva? Pa znači, di peciva? Znači sam pojel one picice i u Lidl one pice. A zaka je to samo? Pa da si kupiš salamu, neku malo i paradajza. No, jel bi ti imao šta protiv sam da si jednom posladole do McDonald's? Mogu, ideš s menom. Ne mogu izdržiti, evo ne mogu, živčana sam, umorna sam. Moram si ići kupiti ja sladolet. Može. Mm-hmm. Idemo? Da. Ovo je njegova soba, gled tu robu. Hoće ti to sad ići pospremiti? Normalno ne. Kako miš normalno ne? A kaj da radiš? Drugo, Raul. Bro. Pogledaj kaj on radi. Kaj? Pogledaj kaj on radi. Bolest Bravo Stars, je li to Bravo Stars? Jest. Čekaj. Kaj to svi igraju sada, kaj je to sad pobudalo s tim? Sad mu je tu, I'm
Svi su veseli, sretni. Ja nisam. Da, mi smo pijani. Pa kaj i ovo je bio još jedan vlog. Vidimo se. Kaj? Mi nismo pijani, sad smo ono malo. O, TikTok je, bye!